nego sam onako otvoren za te, volim da mislim da sam avanturista, ajde, i onda, znaš, volim da se infiltriram, jer tako ću najbolje doživeti to nešto desa. Znači, na Baliju neću da idem da idu svi turisti, brate, hoću da idem kod onog vodiča, brate, vodi me kući da vidim kako je, znaš, kod tebe, ješću street food svuda, od Namibije do, ne znam, ja, Australije, Balija ili Amerike. To je način, moj način, bar ne kažem da sve, svi treba da rade to. A to je najbolji način da upoznaš, da upoznaš ono, tako i u Kini. Zavlačio sam se tamo po nekim ono ćorsokacima, po nekim kafančicama, da ja samo nađem, i samo ja znam kako sam to našao preko tri aplikacije, one njihove za mape, ali ono, znaš, nekad bude ispala, pa ono, izgubio si tri sata ni za šta, ali uglavnom ono bude super. Jezik, ono, uđeš malo sa njima, znaš, ispoštuješ te ljude na taj način, nije to sve, sad ti dođeš i on je drugačiji, brate, to je 10.000 km od tebe, kako on može da razmišlja kao ti ovde iz, pa ne razmišlja ni Amerikanac. Meni je najveći kulturološki šok bio u Americi, ne u Kini ili bilo gde drugde.